Ne znam, nemam odgovor na pitanje precizan zašto smo je zanemarili i zaboravili u ono vreme, odnosno zašto se tako malo znalo o njoj, samo u vojnom smislu, a mislim da se ni danas ne zna dovoljno u tom nekom mirnodopskom smislu. A onda sam video pre dve godine su neki momci radili kroz Knez Mihajlovu jednu anketu s jednom poznatom pevačicom, ajde, ne baš poznatom, Milunkom Savić. Zalepili su na jednu stranu Milunku Savić, na drugu tu pevačicu, ako se može opet tako nazvati, i pokazivali su klincima uglavnom. 90% je znalo ko je pevačica, a 30% je znalo ko je Milunka Savić. U vreme moje mladosti nije se uopšte pominjala mnogo Milunka Savić, nažalost. I onda ju je na neki način Braca Petković u svom komadu vaskrsao, da tako kažem. I pozvao je mene da ja igram tu ulogu. Tu sam naravno naučila i čula još mnogo detalja iz njenog života, naročito u toj fazi u vreme komunizma kod nas. Jer radnja tog komada koji se zove Legija časti dešava se 1957. godine, znači baš u doba tvrdog komunizma. Ona je tada radila kao, kako bih rekla, klozet dama u Poplukinoj nekoj kafani. Znamo da su je Francuzi zvali Srpska Jovan Karlenka, da su je Amerikanci uvrstili u 10 najnagrađivanijih, najznačajnijih žena ratnika svih vremena. Trenutak posle njenog ranjavanja, posle takvih strahota koje je doživela, ona više nikom ništa nije dugovala. Već tada smo mi njoj dugovali. Čak odgovor na pitanje šta je i u čemu je veličina Milunke Savić, ja ne bih mogla da kažem da je to samo njen ratni period, jer ta žena ima neverovatnu biografiju. Počev od toga da je, kao što znamo, ona imala jednu ćerku u braku koji je bio relativno kratkotrajan, a usvojila je još tri. Pri čemu je jednu našla na železničkoj stanici, jednu je uzela iz sirotišta jer je bila hendikepirana zato što je preležala meningitis. Broj dece koje je ona odškolovala, procene su da je 20 do 30 dece ona od svoje nadničarske plate izdvajala, ne bi li njima pružila neku šansu za veliki život. Ona je po meni bila velika žena. Ne samo veliki ratnik, nego zaista velika žena. Kada se taj brak raspao, kada je ona sa svoje četiri ćerke došla u Beograd i živela bez struje u udžerici i borila se kako je znala i umela, onda su joj saborci našli posao čistačice u hipotekarnoj banci. Živela je u ulici koja nije bila asfaltira. Tako da je naš vitez Karađorđeve zvezde, Legije časti, najodlikovaniji ratnik Prvog svetskog rata, proleće i leto provodio u prašini, a jesen i zimu verovatno u blatu. Ona je bila skromna žena i ona nije dozvoljavala sebi da je proguta neka mržnja, neko nezadovoljstvo, nego je prosto ostala tako, sačuvala je svoju prirodu do kraja svoga života. Zato što taj način razmišljanja, da vas vodi ljubav, poštovanje života i ljubav kao način mišljenja, a ljubav svoje ljude poštuje i više je struko uzvraća. Neće vas ostaviti tužno, neće vas ostaviti praznim. To je način života koji vas ne ostavlja praznim. Da li on donosi probleme? Da. Da li donosi tuge? Da. Da li donosi muke i bol? Da. Ali to se prevaziđe upravo tim načinom života. To jeste, kako da kažem, veći je teret na takvoj ženi, ali tu ne možete ništa da učinite, ili ste stvoreni tako ili niste stvoreni. Ako ste stvoreni, vi uvijek imate nekog pokretača u sebi koji vam ne da mira, koji vas jednostavno prosto tera da budete, da se ponašate u skladu sa onim što vam je Bog dao. Ako vam je dao tu osobinu, vi jednostavno morate da je, kako da kažem, da je koristite i da živite na taj i taj način. Imala je jednu klupicu na kojoj je sedela gotovo po čitav dan, imala je malo neku bašticu, sedela je tu, razgovarala sa decom, volela da priča o ratovima, o njenim zaslugama. Bila je, kažu, vrlo bučna žena, znala i da opsuje.
ali sve što imala bila je spremna da im i tada da, a nije imala ništa. Htela je da ostane ovde, gde nije dobila gotovo ništa. Zato što je potrebna svojoj zemlji, potrebna je toj svojoj deci. 34, dakle, ako ne i koje više. Do jednog trenutka su joj i dolazili Francuzi, nudeći joj da pređe i tamo, onda su prestali jer je bilo jasno da ona ne želi to. Jer ona rekla da je njoj jedina država Srbija i da će tu ostati do kraja. Ali su kasnije dolazili i oni, jer je kao nosilac njihovih najviših odlikovanja, dve legije časti i ordena, ratnog krsta sa palminim granama, imali su obavezu da svakog 11. dođu i tada bi se ulica ta mala napunila automobilima, tada bi dolazili i naši predstavnici države, a onda bi odlazili i zaboravljali je do sledećeg 11. novembra dana primirja u Prvom svetskom ratu. Šta je nju vodilo? Pa očigledno ogromna ljubav kao način mišljenja. Ono što bismo nazvali recimo čovekoljublje ili altruizam. To su stvari koje je ona u sebi nosila i samim tim je postala, kako bih rekla, otelotvorenje principa da zapravo imamo samo ono što dajemo. Vi nemate jednu mrlju koju možete da nađete Milunki Savić. Nemate da je nekada učinila nekome nešto nažao, pa koliko god to malo bilo. Što je neverovatno. Svako od nas ima neke svetionike u životu i postavlja ih, bira ih. Kada proba da zaluta i da, ali ne planet, proba da nađe put, on traži te svetionike i Milunka je upravo takva i njen život je inspiracija ne samo za film, za pozorište, već je bila inspiracija za mnogo umetnička dela koje nemaju sam njen lik u delu, a nose taj oslobodilački duh, tu strast za životom koju je Milunka imala. Uverena sam da je ona isto tako bila veliki borac, vrlo hrabra i da je bila heroina mira. To se ne nagrađuje, nemamo legije časti u toj kategoriji, a treba jednako hrabrosti i treba jednako snage, ona ju je nesumnjivo pokazala.